Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim sočni makedonski kolač. Prvo da napomenem da koristim šoljicu od 150 ml. Evo šta je potrebno za testo. 5 šoljica brašna, 1 prašak za pecivo, 1 cimet, 3 šoljice griza, 100 g seckanih oraha, 5 šoljica kisele vode i 3 šoljice ulja. Još će nam biti potrebno malo seckanih oraha, 50 g da poprskamo testo. Za sirup 250 g šećera, 1 vanilin šećer i 250 ml vode. Pre nego što počnem sa pripremom, uključim rernu na 180 stepeni i pripremim pleh, premažem uljem i pospem sa malo brašna, dimenzija 20x30. U činiju u kojoj ću praviti testo sipam brašno, griz, cimet, seckane orahe, prašak za pecivo, i izmešam. Dodajem kiselu vodu i ulje i sve lepo sjedini. Dobijenu smesu prebacim u pripremljen pleh. Poprskam sa malo seckanih oraha i stavljam u zagrejanu rernu. Kolač je gotov, pekla sam pola sata na 180 minuta i sada ga ostavim da se dobro ohladi. Dok se kolač ohladi, ja ću skuvati sirup, 250 g šećera, 250 ml vode i 2 vanilin šećera. Kad provri, kuvati 3-4 minuta. Ohlađen kolač prelijem sa vrelim sirupom. Ostavim ga da lepo upije. A onda prijatno. Njam njam.